Pozdrav svima na kanalu Lik 05. Danas je sa nama tu moj brat Lazar. Dobit ću kancer od ovoga. Eto, javio se. I danas ćemo da menjamo likove. Daj, prolazimo. Lazar, koji ti se tebi manijak najviše sviđa? Da nije Jeff the Killer? Ja ću da reknem od ovo. Ne, voliš Jeffa? Boli me glavu. I mene. Onda ćemo ovog debila. Ujevate, koja je boja, to se može rekne. Može. Jeffa ćemo. Tako. I sad ćemo igrati Lost Protect. Processing, kako se već jebim kaže. Ovo je takva house muzika. Na House Fest kad sam išao, sjećam se tako nešto bilo. I drago mi je. I imamo i Illuminati. Napijali smo se ko stoke. I da pokažemo samo nešto mom bratu. Da li ti vidiš ovo? Šta je to? Illuminati. Vidite to, a to se stvarno može rekne. Može. Ja za malo ritmu. Nastavljamo. Dođi mi neka da se napijem i da te gledam kako praviš klipove. Stvarno. Failam na svaki klip. Znaje bi se žešće nasmijao. I ja. Ali me mrzi. Illuminati znaju da igraju. Vidiš kako se faila. Da pokušamo bar prvi level. Si rekneš. Oću. Jaj, sjećam se ove pesmice. Kad si pokušao da pređeš. A, sjećam se, sam te tepao, ja sam te pričao, izlazi iz moje sobe i vrati mi telefon, brišem tu igricu. Sjećam se ja. Je bilo lepo da mi kradaš telefon? Ne. Ovo je vjerno malo. Ovo bi se ovako neki Felix. Lebdi ko čaplja. Ja sam ti rekao što ću ja dobijem od rekao igrice. Od Djeda Mraza? Šta? Kao bi da mraz. Od tebe, ti će mi... Ja. Rikni. A. Ja ne verujem. Neka znaju svi vijori da je sad lik YouTube prdnio. Nisam prdnuo. Yes. Šta ako ja ovo ne izbacim? Hoćeš. Poznam tebe. Znaš nekad imaš milion view na ovo? I onda jednom truneš u pakao i brišeš ga. Ne, ja bi zeo žešće da trunem onako. Da znam da imaš milion. Ja bi crkao. Pa ja bi. Ja ću počnem za LOL da pravim. Pravi! Rikni be! A ja, dobro ljudi, vidimo se u sljedećem videu i sve